Ako vam tokom leta prija da budete aktivni, predložit ćemo vam jedan sjajan letnji sport – SUP. Šta je i kako izgleda, saznat ćemo odmah i uživo smo na obali Dunava na štrandu. Milana, molim te nam objasni šta je SUP. Da, meni ono što je privuklo pažnju jeste da je sama ta tehnika sedenja ili veslanja na dasci otpočeta zapravo još na Havajima. A detaljnije će nam objasniti svakako sve moj sagovornik Kolja. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Pa evo, kada, pitala me koleginica šta je zapravo SUP, kako bismo najjednostavnije mogli da objasnimo? Pa SUP ili skraćeno od stand-up paddle je vrsta veslanja na dasci. Ove su daske na naduvavanje, međutim, zbog svoje ravne konstrukcije i jako velike širine i debljine, ona je pogodna za apsolutno svakog, za sve generacije. I morao bih da naglasim da ona ne mora da se vesla samo kao stand-up paddle daska, već i kao kajak. Dodatkom ovde sad imao, nisam poneo kajakaš. Ja sam rekao da možemo da sedimo na njoj. Možete da sedite na njoj i da veslate kao kajak, sa kajakaškim veslom, što ja nudim. Ili da stojite sa stand-up paddle veslom ili čak da klečite. Ili što je ono najzanimljivije, a što ne nudi standardan i regularan kajak, ovo vam je dušek na vodi. Mnogo kvalitetniji, mnogo deblji i ovo vam je splav sa kog lako skočite i vratite se, za razliku od standardnog kajaka gde to u stvari ne možete da uradite. Sad, Kolja, mnogi ovo kada vide, pretpostavljam da kažu da je daska za surfovanje, ona je mnogo manja i klizavija, ako se ne varam. Kako je uopšte došlo do ovoga, gde su se pojavili i kako to izgleda sada u našoj zemlji, kako vi to popularizujete? Pa ja to popularizujem u vidu nekih rekreativnih veslačkih izleta koje pravim na teritoriji Novog Sada i Vojvodine. Konkretno, najpopularnije je trenutno i bilo ove godine Stara Tisa, koja je ekološki zaštićen park prirode u blizini Čuruga, gde ja tamo se pojavljujem i grupe ljudi mi dolaze od po 20 do 25 ljudi u jednoj grupi. Mi imamo praktičnu obuku, jer bez i praktične obuke i ole nekih instrukcija. Jel treba da znamo da plivamo? Apsolutno, treba da znate da se održavate na vodi. Plivanje nije kao plivanje neophodno, bitno je da znate da se održavate, a čak i za slabije plivače, naravno, da su obezbeđeni prsluci, ove vodonepropusne rančeve. Svi dobijaju, oprosti. Šta je još potrebno? Koje još treba da imamo neke preduslove da bismo mogli uopšte SUP da praktikujemo? Preduslovi vam apsolutno ne trebaju. Krema za sunčanje, kačket, sunčane naočare i ako je baš toplo, ja naglašavam, bela majica. I to je ono što vam treba. Kolja, doneli ste nam ovde sada dva vesla. Da pokažemo. Ovo jedno je, pretpostavljam, za kajak. Ovo jedno je kajakaško veslo i ono se koristi kao da veslate kajak. Ja vam dodam jedno sedište ovde sa naslonom za leđa i vi prosto veslate kao kajak u sedećem položaju. Međutim, ako želite da pokušate veslate kao SUP, to sedište s jednim klikom skida. Ja vam dajem drugo veslo, koje je ovo, i vi veslate u stvari kao što i prvobitno daska namenjena kao SUP s jedne strane, pa sa druge strane. Kolja, kako možemo da vam se javimo? Pa možete da mi se javite, možete da me nađete na društvenim mrežama tipa Instagrama ili Facebooka pod imenom Rapajić Kolja ili na Instagramu se zovem Kajak Fitness Narval sa Y, sa 2 S i Narval. Kolja, mnogo hvala, vidimo se na Tisi. Hvala lepo. Dakle, videli ste, evo, dobili smo informaciju da već u nedelju će biti organizovana, da kažem, uživanje na Tisi sa SUP-om. Imali ste prilike, vidite, dođite, obratite se Kolji i verujem da ćemo mi izveštavati, a idemo sada put naše druge lokacije, dakle ćemo se čuti za nekoliko minuta.